Evo, snima, samo drži. I ovaj, Umjesti ruku tako da nekako neko drži. intelektualno pismo koje je malo slabije i ovo, ne znam, ono tom potom, vidim sve to vidim, jer sam ipak završila tako da piše, piše, ne bože, ja to pišu. Nemam se više, kako ti se ti nosite, da što sam u srednju školu, ja ne želim se tako da mi ti se nosite, da je doma, ne, Ujao si me, pičko! Ovo je Nova, rekla sam. Ovo je Rajka. Vi ste jedno divne, gospodje, ne znam je brzo. E, ljub. Ljub, nemoj mojc, ljub me. Ljub me. Bravo. A ti mi se smeriš, ja sam bolesna žena. Mi se namo da mi se vidi. Boli to, boli to, pičko, boli to, pičko, stani, stani. Može na farbi, mogu da rade šta hoće, što ste svi protiv farova? Šta? Slušaj, da ti nije da ja imam nešto da su privilegovali farova, ali moraš da razumeš, ne može biti da on je jedan mali kreter, jedan mali kreter. Ludak, sila.